Dobar dan. Dobar dan, Boško i vama. Hvala vam puno što ste danas tu. I moram da vam kažem da upravo ovim što radite pokazujete kako je ljubav beskrajna. I kako i onda kada neki veliki ljudi, Andrija je evo ovim pokazao kako je veliki čovek, mali po godinama, ali u svakom slučaju veliki, nam daje sada mogućnost da mi budemo bolji. Da kroz vašu priču, kroz vašu ljubav, kroz vašu empatiju, neke druge posavetujemo i neke druge naraštaje nagradimo upravo tom vašom ljubavlju da budu bolji i za sebe, i za svoje roditelje, i u svojim htenjima, i u svojim dečijim umetnostima koje gaje. Eto, zato vam hvala što ste tu. Hvala vam. Da vas pitam, ili mogu da vas pitam, kako se osjećate? Nakon koncerta, beskrajno ponosno. Tužno u isto vreme, ali beskrajno ponosno. Koncert je bio predivan. Bilo je veličanstveno, bilo je dostojanstveno. Bilo je mnogo emocija u meni samoj, a i u drugim roditeljima. Mogla sam da vidim suze, mogla sam da vidim radost, ponos. Da. Iz ovih cipela pitam. Ja sam samo jedan voditelj, neko ko vas je sad upoznao. Čovek koji, eto tako, je manje ili više empatičan kao svi ljudi, ali ovo što vi radite može samo roditelj. Ili, da ne kažem, samo majka, jer i očevi mogu također da budu toliko beskompromisno požrtvovani. I jesu. I jesu. Evo, imate samo primer tate Sofije Nejić, Slobodan Nejić. Tako je, tako je. Dobro. Kako se snalazite sada u ovim situacijama sa tim što kažete ja sam beskrajno ponosna, sa druge strane sam beskrajno tužna. Kada je beskraj u pitanju, ima ta jedna izjava vaša koju mi svi pronalazimo ovde, a to je kako ste se vi i Andrija posvećivali jedno drugome. Kako ste dokazivali to da može beskonačno da veruje u vas i vi beskonačno da verujete u njega i da ta ljubav bude uzajamna. Uvek je bilo od samog rođenja. Ja sam Andrija kada je imao 3-4 godine igrajući se rekla, znaš Andrija, da me sam Bog pitao kakvo dete Suzano želiš, ja bih rekla ovako kao ti. On nije shvatao verovatno dubinu svega toga, njemu je to bilo slatko. Kasnije kada je porasto, ja sam mu to ispričala, ja sam rekla, ja zaista to mislim. On kaže, baš ovakvog kao ja. Ja kažem, baš takvog, ništa ne bih menjala. I često govorim, imam strašnu potrebu da dočaram ljudima tu ljubav i koliko je ona važna i koliko je lepa i koliko je nemerljiva u odnosu na sve drugo. Nismo štedili ljubav u našoj porodici i stalno skrećem roditeljima pažnju, neće razmaziti decu ljubavlju. Decu razmazimo kad počnemo da radimo umjesto njih ono što bi već trebalo da rade sami. Ne ljubavlju. I u jednom gostovanju sam ispričala o nekom našem običaju, Andrinom i mom. Ja sam to vidio. Na to ste mislili. Ja sam to vidio i moram nešto da vam kažem. Poslije ću pričati se sa Radmilom Živkovićem o nekoj situaciji sa $2 vezanom za Žarka Lauševića koja je bila svakodnevna. Nekada bolje od svih definicija. Vi ste psiholog. Govori u prilog tome jedna svakodnevna situacija. A ta svakodnevna iz vaše porodice je vrednija od bilo kakvih učenja i definicija koje možete možda i vi da nam date. Molim vam se, ispričajte. Andrija, smo imali neki naš običaj da kada se neko zagleda u telefon ili ne znam, udubi u neki posao, da ga prekine pitanjem voliš li ti mene? Kad ja vidim da on tako se zagleda u telefon, ja kažem, Andrija, kažem, molim mama, voliš li ti mene? A on kaže, najviše na svetu celom. Ili kada on vidi da se ja tako udubim u neki svoj posao, on kaže, mama, kažem, molim ljubavi, voliš li ti mene? Ja kažem, najviše na svetu celom. I ono što je meni sada čudno sa ove distance nakon tragedije, mesec dana pre tragedije, on mene pita, mama, voliš li ti mene? Ja kažem, beskrajno. I
tog momenta sam se pitala, Suzana, zašto menjaš nešto što godinama je drugačije? Godinama smo govorili najviše na svetu celom. Ali neki moj unutrašnji glas mi je govorio, moraš izaći iz zemlje. Svet mi je bio mali, morao sam da kažem beskrajno. I od tada nadalje moj odgovor je uvijek bio beskrajno. Beskrajno. Do njega, do Boga. Hvala. Da vas pitam kao čovjek, šta vam daje tu čvrstinu? Šta vam daje, je li ljubav ta koja sve to nekako uzdiže na jedan viši nivo, da prosto i ova priča je toliko živa kao da je Andrija sada tu sa nama? Tako je, ljubav prema Andriji. Generalno ljubav koju ja nosim u sebi. Ja sam isto volala njemu nekada da kažem, znaš, volim ja još ponekog, ali tebe volim najviše. Nema stvari koje ja za tebe ne bih uradila. I nakon koncerta supru kaže, pa dobra si bila u uključenjima, ja sam se bojala da će me emocije možda poneti. A ja se okrenem i pogledam u Andrijinu fotografiju i kažem, sve za tebe. Ja kad sam ti govorila da ću sve uraditi za tebe, ja sam to stvarno mislila, sve za tebe. Šta kažeš? Je li suvišno da vas pitam da li vas nekada emocije savladaju i koliko često? Ne znam ni sama šta bih vam rekla. Savladaju večeri ili jutra, vikendom. Vikende smo uvek se trudili da posvetimo jedni drugima. Uvek smo bili u nekoj akciji. Ja sam uvek družio sa drugarima. Ako bi slučajno padala kiša, pa jedan dan ne bi izašao napolje, nedelja ujutro, on kaže, samo da se razumemo. Ne pada mi na pamet da ceo dan ostanem u kući. I kod nas je uvijek bilo živo. I sada mi fali to. Fali mi klavir. Fali mi naše večernje sviranje. Supruga kaže, vi se razvirate oko ponoći vikendom. Ja kažem, pa umetničke duše. Kad nam dođe. Fali to. I lagala bih kad bih rekla da ne plače, plače. Da. Nekad samo pustim njegove emocije ili neku kompoziciju koju je voleo. Imam čak običaj da otvorim klavir i da zamislim ga. Da pustim kompoziciju koju je volio meni da sviram. Mogu da ga zamislim. Je li imate utisak dogod i ova priča, a meni se tako čini, ovako živa i na ovaj način, da je on tu sa vama. Naravno. I ono što je dobro za nas ostale, što upravo ovu vašu situaciju koja je nezamisliva i delite sa nama, i što upravo taj Andrija, mali veliki čovjek, će učiniti i nas i mnogi drugi umjetnike da budu bolji i veći ljudi. Zato vam hvala. Kada je upitio Andrija kao dete, da vas prvo pitam zbog drugih roditelja, jer ste i psiholog, kazat će neki roditelji sad, koji imaju problema sa svojom decom, malih ili većih, ja mislim da su 95% dece su dobro deca, oni će reći, pa možda je njima bilo lakše, Andrija bio i umetnik, Andrija bio dečko od reči, Andrija bio preduzimljiv, Andrija bio maštar, Andrija bio čovjek koji je znao da procesuira ono što želi, kako želi, na koji način želi, a to se vidi i po ovoj zaostavštini, čak i u tim godinama. Kako roditelji prema svojoj deci, bez obzira da li su talentovani kao Andrija, da li su u tim godinama nadahnuti kao Andrija, treba da se posvete i šta treba da im pruže? Kažu neki, samo da postavim pitanje, kažu neki, nije ljubav beskompromisno davanje, već i postavljanje granica. Kako biste vi iz ove ljubavi s Andrijom rekli drugim roditeljima? Često roditeljima, govorim decu, moramo osluškivati i posvetiti im se. Ja znam u kom vremenu živim i sama sam u tom vremenu i mnogo obaveza i posla i ponekad nije važan broj sati, koliko je važan način i kvalitet kako se deci posvećamo. Mnogo je važno da ih osluškamo od malih nogu, da im pokažemo šta na ovom svetu sve lepog ima.
da postoji muzika, da postoji slikarstvo, da postoji gluma, da postoji sport, da postoji ples. Mm-hmm. Oni će sigurno izabrati nešto od toga. Mm-hmm. Neko će odmah osjetiti šta je to što je njegov. Andri je znao, hoće da trenira tenisa 4 godine i kad su mu rekli, pa možda si još uvek mali, ruke su male, nežne, kao, pa šta, ako sam mali, ja ću da... Kako je to sad ima veze? Kakve to veze ima? I strašno ga je nerviralo to kad mu neko kaže ti si možda još mali. Ja sam izgovorila to i kada sam pomenula muzičku školu, rekla sam vidiš ovo je muzička škola, možda ćeš jednom želeti da i ti naučiš da sviraš neki instrument. On je rekao hoću sad. I ja sam se tu našla malo onako u čudu, rekao sam pa znaš moram da proverim, možda si još uvek mali. On kaže opet ti ja sam mali, ja da sviram iako sam mali. Treba da slušamo decu, da im ponudimo. Neko će odmah osjetiti šta je njegovo. Neko ne, pokušat će klizanje, pokušat će fudbal, pokušat će nešto drugo. Ali ako mi ponudimo deci nešto dobro i oni se uhvate za to dobro, nastavit će nekim dobrim putem, imaće neki dobri prijatelji oko sebe. To jeste ponekad naporno, ali verujte, stostruko se vrati. Naročito kad su mali, ne mogu sami da odu na taj trening, morate ih vi odvesti, morate ih vi dovesti, morate, ali sostruko se vrati. Da. Znate što se sad pitam? Evo, gledajući vas, Andriju nisam poznavao, nažalost, koliko sad i u vašim pokretima, i u gestikulaciji, i u načinu na koji pričate ima tog i takvog Andrije, ja evo sad kroz vašu priču stičem utisak kao da sam znao tog malog, velikog čoveka. Koliko ima sličnosti? Mnogo. Andrija je bio... Je li on baš tako priča? Isto baš. Isto tako. Baš tako. Su I tako rukama, energični. I se tako odlučno. Da, energični. Moj suprug bi vam rekao, disali su isti vazduh. Imali smo istu energiju, karizmu, interesovanja. Da. Zaista. Kada ste mi rekli, nisi dovoljno dobro, imaš male ruke, ne možeš da igraš tenis, ali sam čuo kad je njegova umetnost u pitanju, da je bio vanserijski, zbog toga je sve opokrenuto, pričat ćemo o tome, to nam je isto važno, da kada je i klavir bio u pitanju i taj opseg koji možeš svojim, kad smo odrasli, pa neko više, neko manje može, ali kad si mali, možda ne možeš baš sve da dotakneš svaku notu i tu je bio beskompromisan. Ko će meni da kaže da ja ne mogu? Ja ne mogu. On je to demonstrirao, profesor. On je tražio, hoće da svira La Campanellu. Tad je imao 12. mislim. Onda kaže, Andrija, mislim, to je teško delo. Imaš malu ruku, on kaže, pogledajte. I sad kod La Campanelle otklon može da bude veliki, veliki za našu ruku, ali što je ruka manja, otklon je veći. Absolut. Šansa da pogreši je veća. Kaže, vidite. Da. I uvek je dobio ono što hoće. I sećam se kad je svirao Šumpenov Impromptu. Tada je isto profesorka rekla, znaš, to je ozbiljno delo. On kaže, nastavnici, ja to sigurno mogu. I ona mu je dala. I kada je direktor škole čuo šta oni vežbaju za festival, profesorka meni kaže, pitao me direktor, Ana, znate li vi šta radite? Ja kažem, pa šta ste mu odgovorili? Ništa. Osvojio je prvu nagradu na festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije. Da, apsolutno. I to je nekako... evo sad ovaj drugi momak koji je napisao peticiju, gde se potpisalo 50.000 ljudi, da nekako ova nagrada ili ovo nastojanje da se pronalaze talenti ipak nosi ime vašeg sina, je napisao negde, žao mi je što i pre ovoga nismo znali šta sve ovaj mladi, talentovani čovek radi i dokle seže njegova želja da postiže vanserijske rezultate u svojoj umetnosti. Nego pre nego što dođem na to, ima još nekih stvari gde eto, kažem, žao mi je da nisam poznavao tog dečaka. Kada je bio i odlučio da se bave ili da nadahne svoju umetnost, tu je bio beskompromisan. Klavir, muzika, a onda i fotoaparat. Yes. Ta priča mi je isto zanimljiva. Evo, ja, na primer, iz ovih godina, 54, kad odlučim da nešto radim, ja idem slučajnim izborom. Kao pa sreće će da me odvede tamo gde treba. A nije tako. On u svojim godinama je tačno znao šta želi, kako želi. Čak i kad je birao fotoaparate kojim će da... On se ozbiljno bavio time. Stvarno. Je li tako? On je bukvalno napravio analizu. Koji fotoaparat za koji, šta je bolje za njega i kako on se obratio. Tako. On je par nedelja u svojoj glavi razmatrao
koji fotoaparat da kupi. On je štedeo novac da kupi taj fotoaparat. Naravno, suprug i ja smo uvijek bili tu da pomognemo. Meni je bilo drago da on sam štedi za nešto što želi. I onda je istraživao koji fotoaparat bi za njega bio najbolji, kakve su performanse, kakve su iskustva ljudi, naših stranaca, sve. I jednog dana ja sam se vratila sa posla, on kaže, slušaj, presvuci se, uzmi šta ti treba i treba mi tvoja pažnja. Ja kažem, dobro. Je li to bio nivo razgovora koji ste vodili? Da. Treba da. Mi tvoja pažnja da ti kažem šta... Kako, to je izuzetna zrelost u komunikaciji između roditelja i deteta. Da, ali on zna i osjećamo mi u tom razgovoru i kad tražimo pažnju, nivo pažnje, on njemu je tada bila potrebna potpuna moja pažnja. On je rekao, potrebna mi je tvoja pažnja, onda sam ja rekla, dobro, u redu. On kaže, pazi, zaista mi je potrebna tvoja potpuna pažnja, sat vremena. Dobro. Dobro. I onda je li uvijek bilo dobro ili moram da završim nešto? Pa bilo i toga, sačekaj me trenutak, ali osjetite vi kada je nešto zaista u datom trenutku bitno da se u tom trenutku posvetite detetu kao i svakoj drugoj osobi, a kada je nešto možda može da se odloži i sačeka. Pitam na kraju krajeva, možemo li to za pola sata? Ovoga puta nije moglo pola sata. Nije moglo pola sata, ja sam skovala kafu i kažem, kaži. On kaže, slušaj, istraživao sam i onda je krenuo. Canon. Šta ti misliš o tome? Želim tvoje mišljenje. I onda sam ja rekla, onda je čekao supruga, da se suprug vrati s posla. Isto je čekalo i njega, da čuje njegovo mišljenje. Da. I onda je donao. Možda u nekim situacijama kada se vi suprug ne bi složili sa onim što je bila njegova ideja, je li tada ono ostavio da prenoći, pa razmislio šta ste mu rekli, ili je nekako beskompromisno, analizirajući ono što želi, dolazeći do svojih rezultata šta je saznao, išao ka tome kako on misli da treba? Mi smo njega učili od najmanjih nogu da ima pravo na svoje mišljenje, ali da mora da ima argument za to. Pa imao je možda tako, isto nešto 4 godine, suprug je, imali smo slušalice za kada slušamo muziku, kad nećemo da smetamo nikom drugom, i suprug je dobio od prijatelja neke fancy slušalice. Tim je on već imao 2 para, ja jedan, a on 2. I kad su se vraćali iz vrtića, on kaže, tata, nešto bih te pitao. On kaže, Andrija, možeš li da mi pokloniš one tvoje stare slušalice, pošto ti sad imaš nove? On kaže, pa svakako ih koristiš, svi koristimo, nije nikakav problem. A on kaže, ali ja bih želao da budu moje. A on kaže, pa dobro, ali ne vidim razlog, možeš koristiti i ove nove. A on kaže, ali ja ipak želim da imam jedne svoje. Znaš, mama ima svoje, ti sad imaš svoje. Mislim da nije u redu da ti imaš 2 para, da ja nemam jedan. I ja pitam supruga, i šta si uradio? Pa dao sam mu, nisam imao jači argument. Nisam imao drugi izlaz. Tako je i za sve drugo bilo. Umeo je da posluša savjet, umeo je da razmisli o svemu. Nekad kad mu je bilo jako stalo, on je rekao, ali ja bih želeo. Ja sam rekla, ovo nije negativan odgovor. Hajde da razmislimo. I nekada je zaista bio u pravu. Nekada smo možda suprug i ja ih hteli da mu učimo. Hvala vam u ime sve dece. Nekada je bio u pravu. Nekada je bio u pravu. I to je upustvo za mnoge roditelje. Da. Da čuju svoje decu, sačekaju par dana i shvati da su možda nekada i pogrešili. Nekada su pravo. I onda mi pustimo i... Nekad kažemo, dobro, ajde, učinit ćemo mu. Ispostavi se da je potpuno pravo. Da. Sad, pogledao sam sad ovu fotografiju i potpuno mi je otišlo sledeće pitanje, ali evo, vratilo se. Kada pričamo o vanserijskoj deci i kada pričamo o onome da rade neke stvari koje njihovi vršnjaci možda i ne rade, možda će kasnije, možda neće nikada. Kakav je bio krug njegovih prijatelja? Je li voleo da se druži? I gde je pronalazio istu, što bi mi rekli, talasnu dužinu? Jer je on bio umetnik u svojim godinama. Bio je, evo, i po ovome što pričate, bio je nekako izreliji od svojih godina i po htenjima i po načinu konverzacije. Je li se družio sa svojim? Družio se, obožavao je da se družio. Ja sam vam na početku razgovora rekla,
kako izgleda vikend. Ne pada mi na pamet da ceo dan... Prosto ste negde vezali sebe. Kako izgleda njegov vikend u odnosu na drugare? On zove drugare petak večer. Dogovaramo vikend. Šta ćemo da radimo, gde ćemo da idemo. Da li tu treba da se uključujemo mi roditelji, a to znači da vozimo negde na neku lokaciju gde oni ne mogu sami. Zašto služa dugo rodom? Bože moj, logistička podrška. Zaista je obožavao da se druži. Ja sam često govorila ljudima da to što je on umetnik već bio ovako mlad, ne znači da nije bio i tinejdžer. Voleo je N stvari kao i druga deca. Kažemo, on je zaista bio uvijek od akcije i on voleo da vozi bicikl, voleo da skije, voleo da kliza, voleo da vozi karting trke, automobile je obožavao. Voleo je da pliva, svašta je želao da proba. I imao je drugove i drugarice, mnogo prijatelja je imao i uživo je i sa starijima od sebe. On je išao prvi razred muzičke gimnazije. Tu su uglavnom stari. On je imao samo jednog druga u odeljenju u klasi koji je njegov vršnjak. Ostali su svi bili stariji, ali on se nekako dobro snalazio sa njima i bio je strašno ponosan što oni njega prihvataju. Tako. I onda je u njima nalazio sagovornike za ono što možda nije nalazio kod svojih vršnjaka iz odeljenja. A sa vršnjacima iz odeljenja je delio neka druga zajednička interesovanja, igrice. Ono što dečaci dele u tim godinama ako su istih godina i u odnosu na svoje drugarici, odnosno na drugare i tako dalje. Kada je ovo memorijalno takmičenje u pitanju, koje nosi ime Andrija Čikić, ko je došao na ideju, prvo mi recite, i odakle interesovanje tog mladog čoveka uopšte za ovo? Kako ste došli u kontakt? Šta se desilo? Ja sam kasnije, kada me je on kontaktirao i kasnije kad smo se upoznali, on je meni ispričao kako je došao na ideju. Mi se nismo poznavali ranije. On nije poznavao Andriju ranije. On je nakon tragedije se zainteresovao ko su bila ta deca i shvatio je da je Andrija svirao na međunarodnom takmičenju u Smederevu. Aleksa Ivić je inače rodom iz Smedereva. U tom trenutku, nakon tragedije, se našao ovde i on kaže, ja sam imao strašnu potrebu da vidim ko su ta deca i shvatio je da se Andrija bavio muzikom. Aleksa ima muzičko obrazovanje i kaže, počeo sam da se interesujem za to ko je taj dečak, šta je radio. Shvatio sam da je već ostvario neke nagrade i imao je strašnu potrebu da dođe ispred ribnikara i kaže da je tada u tom trenutku dok je gledao decu koja izlaze iz ribnikara osjetio neku strašnu tišinu i neku potrebu da uradi nešto dobro. I onda mu se tu javila ideja. Međutim, Aleksa je jedan zaista divan mladić i on je bio jako pažljiv. Nije hteo da kontaktira ni supruga ni mene odmah, dao nam i malo prostora nakon tragedije da se snađemo u svemu. A onda je uspeo da kontaktira mog brata koji živi u Švedskoj. Povezao je prezime i to što je moj brat napisao u Ikin ponos. I pitao je njega prvo šta bih ja rekla, da li bi on mogao da mi se obrati, da li bi me to povredilo. I brat me je kontaktirao, sam rekla neka se momak javi slobodno. I onda je meni poslao jednu poruku gde se predstavio ko je on zapravo i šta želi i da neće shvatiti pogrešno ako ja to odbijem. Međutim, meni je bilo zaista drago. Ja sam rekla, ti si tako divan i to je tako lepo od tebe. Ja bih samo želela da se zna da si peticiju pokrenuo ti, jer želim da pošaljemo poruku da postoje još uvek mladi ljudi kao ti koji su spremni da urade za nekog nešto lepo, iako ga čak nisu ni poznavali. E onda kasnije kada se Aleksa vrati u Srbiju, mi smo se čuli, sreli, puno pričali o njemu i o Andriji. Da. Na samom tom događaju bila je izložba fotografija Andrijinih. Šta je volio da slika? Šta je volio da fotografiš? Šta je njemu bilo fascinantno iz tih njegovih godina? Sa tim, očigledno, pravilno izabranim fotoaparatom. Jeste, jeste. Voleo je zalaske sunca, voleo je trenutak da uhvati neki emociju
uhvatim. Volio da slika lica svojih drugarica, drugova, da uhvate emociju. Mm-hmm. Čak se ima tamo na izložbi dve mm-hmm. fotografije njegovih drugarica. Voleo da eksperimentiše svetlošću. Voleo je prirodu. Kada je muzika Cvjetu u pitanju, je li to što je video imalo i baš toliko suštinske veze sa onim što je voleo da svira? Ne znam kako bih vam odgovorila na to. On je muziku osjećao, živeo. Koja je emocija u kom trenutku bila u njemu, tako je stvarao ili je to slušao. Da. I vidi se, on je voleo snažne kompozicije. Ja, možda će, oprostit će mi profesorka na klavira niže muzičke škole na ovom što ću ispričati. Ona je strašno želela da on na nekom takmičenju svira Černija. Mm. Ali on je onako lepršen. Andrije je tu bilo nekako, kako kažem, nedovoljno snažno. Mm. I on je rekao, nastavice, nemojte, molim vas, Černija. Znate, on zvuči nekako kao ptičice. Ne, on kaže, pa dobro, šta bi ti svirao? Rahmanjinova. I svirao je Rahmanjinova sa 13. Mm. Sa 12. 13, tako još. Bravo. Kada je taj dečak koji inače i nekako procesirao sve ovo i ovu nagradu, Andrija Čikić, imao i kulture i vaspitanja i empatije da vam sa oprezom priđe i da vas pita da li biste vi to dozvolili, u kakvom ste emotivnom stanju u tom trenutku, ja moram da vas pitam, je li sada kada i dolazi tu situaciju da eto budete ispred nečega što je nasleđe talenta vašeg sina i što je nasleđe neke naše emocije, našeg uviđaja da smo nešto propustili ranije, da vidimo što je tu bilo pred nama, a nismo, što je trenutak pohvale vama kao roditeljima, jeste li sada emotivno jaki dovoljno da možete da iznesete ovo sada što se zove i pomoć nama iz ideje beskrajne ljubavi prema sinu, da nas posavetujete, da nam date primer, iako niste dužni, i da nekako sa idejom da tu postoji jedna misija koja se zove Andrija, budete tu sa nama i zajedno sa svojim suprugom u ovom svetu koji, eto, je takav. Rekla sam vam tokom ovog razgovora sve za svog sina. Mm-hmm. A to podrazumeva i lepu emociju. Inače, on je bio ponosan na mene. Mm-hmm. Ja sam bila njegov uzor. Kako da ne bude na... Samo da vam kažem, evo ja sam vas danas upoznao. Ja sam siguran, mislim, ali, evo, čak i nek bude opšte mesto, da neko to bi mogao svako da kaže, ali ja sam siguran da je on sada ponosan na vas. Ja sam srećan što sam upoznao u nesrećne okolnosti jednu ovakvu majku i jednu ovakvu ženu, ali koja će dati primjer svim drugim. Ja ću sve uraditi da on bude ponosan. On je bio ponosan što je njegova mama psiholog, što pomaže drugima. Mm-hmm. On je volao da pomaže drugima. Mm-hmm. I pisao je neki sastav o meni gde je govorio kako je njegova mama pomaže ljudima, kako njegova mama ima nešto što druge žene nema. Njegova mama je pilot, bio je strašno ponosan. Njegova mama ima nešto što druge žene nema. Oh, hvala, Boško. Ja želim da to nastavim. Ja često pogledam njegovu fotografiju i kažem ti i ja. Uvek tim. Moramo nešto dobro da napravimo iz ovog. Ti pomožeš meni sad. Hoću da ga budem dostojna. Ja sam sad Andrijina mama. Vi ste mene pozvali kao Andrijinu mamu. I ako ja vidim da se nešto, pa mrvica nečeg pokrenu u dobrom smeru, desilo nešto dobro, meni će to biti kao melem na duši. Da ovi životi, sve ove dece i Dragana nisu uzalud ugaženi. Da nas nekako to probudi. Da možemo i bolje i drugačije. Ne samo vi, još neki od roditelja su se angažovali u društvu da bi nekako
pokušali nešto da stave na svoje mesto. Šta, kako, ko, na koji način i sa koje strane, to je sada već pitanje onoga što sledi. Ali sigurno sa ovakvim, sa eto, idejom da ste jaki dovoljno i iz ideje to mi, ja moram to da ponim, jer ta slika mi je ostao ti i ja. Da? Ja zbog tebe i mi zajedno. Mi zajedno. Je ono što je neraskidivo i što je beskrajno. I što jeste sloboda kada je ljubav u pitanju, jer ona je neraskidiva. Ja to tako verujem. Ja sam sigurna. Još više sam ubeđen sada iz ovoga trenutka. I mislim da to što ste nam vi podarili sada, iz svoje ljubavi, i zbog svoje ljubavi, i zbog ponosa koji Andrija ima, a gledajući na vas, ja vam se neizmerno zahvaljujem. Hvala vam. I želim vam da nekako taj beskraj u ljubavi i sloboda traju zauvek. Hvala vam, Boško. Sve što mogu da uradim zarad nečeg dobrog uradit ću. Zbog svog deteta i sve druge dece. Mm-hmm. Ja sam gledala na koncertu na mladim muzičare. Mm-hmm. Bila sam strašno ponosna na njih. Iako ih nisam upoznala. Mm. Znam da bi Andrija bio ponosan. I negde imamo ideju da ovo takmičenje prerasta u međunarodno. Mm. Da ima još veću težinu, a već sada ima. I bit ću ponosna na našu decu. Imamo talent. I u svakom njihovom uspehu ja ću vidjeti mrvicu Andrije. Ja sam siguran da će ovo biti i veći podsticaj za sve one koji će želeti da to nekako procesuiraju, za sve majke da nekako bolje pogledaju i uvide gde su talenti njihove dece, a već za ove male, velike ljude sigurno da će biti nadahnujuće. Da li za kraj da nekako podignute optužnice? Šta to za vas? Ne znam šta bih vam rekla, ne znam ni da li je dobar moment da pričamo o tome. Apsolutno, zato sam ostavio prostora, možemo i da ne pričamo o tome, jer mislim da ovo kako smo pričali o ovome je sve. Odgovorit ću vam kratko, samo možemo u nekom drugom. Možemo i nekom drugom. Da pričamo. Apsolutno, ostavljamo prostora da kažete koliko želite sada. Podignuta je optužnica, ali podignuta je optužnica protiv oca, koja je za delo protiv opšte bezbednosti, ili kako se već to pravno kaže. Ono što nas roditelje sve dodiruje jeste ko je odgovoran za 10 ugašenih života. Mm-hmm. Ono što nas kao roditelje dodiruje mene jeste ono što smo imali prilike da vidimo, a to je ta nemerljiva, neopisiva hladnoća cele porodice. Jer otac kaže, za šta vi mene krivite, ja se ne osjećam odgovornim. A on je taj koji je dete odveo u streljanu, oružje je njegovo. Mm-hmm. On je dao dozvolu da dete trenira vatrenim oružjem. Ja sam bila jedna od majki koja je ispitivala dečaka na ročistu protiv oca. Imala sam prilike da ga čujem, a kasnije i da vidim snimak. Ja sam između ostalog pitala i da li on zna da je ubio mog sina. I on je rekao da zna. Bez ikakve emocije. Njegov glas je 4 sata bio isti. Kasnije sam videla snimak, njegova majka je sedela pored njega i nije reagovala na moje pitanje. Samo je sedala. To je sve nas, kako kažem, pomera. I ne znam šta bih vam rekla. Volao bi da neka se pravda ipak zadovolji, što zbog nas, naše dece, a i to zbog celog društva. Mislim da mi kao društvo nismo još uvek potpuno svesni šta se desilo i šta se desilo nakon 3. maja u Orašju i u Dubonu. Šta se desilo u Niškoj banji, šta se desilo u Novom Sadu, šta se desilo neki dan ovde. Šta se desilo u Nemačkoj. Moramo to da zaustavimo.
Jer ljudi nisu svesni da sutradan može u njihovoj školi da se desi to isto. Ne daj Bože. Da strada njihovo dete. Ja bih ovo ostavio da o ovome pričam, jer vidim da je potpuno jedna druga tema. Volio bih da se, ako budete imali slobodnog vremena, želje i volje, da ipak se nađemo, jer kažete i kao psiholog sada pre svega, a ne samo kao majka, da o ovoj temi treba da se priča i treba nekako i sa vaše strane da se doda taj deo i uvid šta sad tu sve treba apostrofirati, naglasiti i sprečiti zbog neke buduće dece i nekih drugih majki. Vama hvala, stvarno neizmerno, rekao sam, i eto, nek beskraj bude taj jedan kraj ljubavi koja je... Beskrajno, do Boga. Da, beskrajno, do Boga. Hvala vam. Da završimo ovako lepše. Hvala vam puno. Nemoj.